A najlakše se iznerviram zbog, iznerviram se kada mi stariji sin krene da gunđa po tome što mora da ide u srednju školu, jer je to novi razred za njega i sve je neobično. Jao, muka mi je od... Pa stvarno mi nije muka ni oče, ne znam šta bi rekao sad za ovo. Zameram kolegama što, u principu ne zameram ljudima. Kod osobe sa kojom razgovaram, prvo primetim njen osmeh. Dok čekam na semaforu u kolima, ja izgovaram afirmacije. Ne mogu da živim bez kokica. Na šta ste bespotrebno trošili vreme? Nekada sam bespotrebno trošio vreme na kukanje kako je život težak. Kako ste izgledali na maturi? Mnogo smešno. Imao sam vrlo zalizanu nekako kosu, ali sa tao nekim, neka frčoka je bila tu i bio sam u odelu i to sam kao nešto se furao da sam ozbiljan. Kad se probudim, ličim na sebe. Kad se probudim, ličim na sebe. Evo, vrlo slična frizura ovoj. Najslađe potrošim novac na edukacije. Bez čega ne izlazim iz kuće? Pa uglavnom bez mobilnog telefona, nažalost. Prijatelji mi obično kažu da sam odličan kuvar.